Tradicionalna zabava Mesnog odbora Matice Slovačke u Kovačici organizuje se od 2000. godine i to u periodu kada svoje imendane slave Pavel i Marija. Ovogodišnja zabava okupila je veliki broj gostiju, kako iz Kovačice, tako i drugih mesta. Vrlo sam srećna, naši sugrađani, ali i šire malo gosti su se okupili u velikom broju, imamo čak 200 gostiju, što me zaista čini zadovoljnom i srećnom. Nismo se nadali ovolikom broju, što je samim tim još posebnije ovo sve. I srećni smo što možemo da ovde poželimo dobrodošlicu i našim gostima iz Banata, iz Belog Blata, Hajdučice, Janošika, Padine, iz Aradaca, ali i nekih drugih sela susednih. Ovogodišnji bal počeo je minutom ćutanja za nedavno preminulog predsednika Mesnog odbora Matice Slovačke u Kovačici, Pavela Balaža. Gosta je pozdravila potpredsednica Ana Andreja Holjik, a zatim je usledio kratak program. Ove godine je drugačije u vidu toga što imamo malo manje kulturno-umetničkog programa, mogu tako da kažem. Za to su se postarale aktivne članice pevačke grupe Kovačičanke u okviru našeg mesnog odbora. Tako da smo uglavnom naše veče danas fokusirali na druženje i zabavljanje. Tako da se nadam da će zaista biti prijatna atmosfera i da će svi odneti zaista lepe utiske. Takođe, još ono što je drugačije jeste to što ove godine nedostaje naš predsednik Pavel Balaš. Vrlo je bilo čudno organizovati ovaj bal i onda zapravo u ovoj organizaciji bala smo shvatili koliko je on zapravo radio svega toga i koliko je ljudi moralo da ga zameni, ali mi je sa druge strane opet drago što smo uspeli, da tako kažem, i njemu u čast da ipak sve uspešno organizujemo. Imamo preko 200 gostiju, tako da me to zaista posebno raduje i zahvaljujem se ovom prilikom i svim članovima koji su učestvovali, mesnog odbora koji su učestvovali u organizaciji. Zabavi su prisustvovali i predstavnici mesnih odbora Matice Slovačke iz drugih mesta. Lepo je da se družimo, prvo da znamo da još uvek postojimo, da održavamo tu našu slovačku tradiciju, jer nas je sve manje i manje i jednostavno da znamo da smo tu. Lepo je kad se ovako organizuju druženja, ima nas jako mnogo onda na jednom mestu, tu su i nove ideje i nova prijateljstva i jednostavno znamo da smo Slovaci. Na ovoj zabavi sam drugi put, bio sam na prošlom izdanju i ove godine sam tu, došli smo nas nekoliko iz Araca, s obzirom da volimo slovačku narodnu muziku i igru, tako da nismo mogli da ne dođemo, a s obzirom da su moji koreni iz Kovačice, dolazim ovde vrlo rado i volim kako je ovde sve organizovano, smišljeno, tako da zašto ne doći, ipak nismo toliko daleko srednji južni Banat, tako da ovo je naše bogatstvo koje imamo. Ono što nas najbliže sada očekuje jeste sednica celog, u stvari, mesnog odbora, zato što treba zaokružiti 2023. godinu i onda planirati dalje sve aktivnosti kako u proleće, pa tako i kroz leto, a kasnije i na jesen. Tako da nas očekuje ta velika sednica i svi izveštaji i sve da se to pripremi. To je neka najbliža aktivnost, a posle ćemo videti kako će biti interesovanje, kakve će biti mogućnosti da se dalje organizujemo i da se redovno srećemo. Ni ove godine nisu izostali tombola, izbor najboljeg plesnog para, kao i izbor najsimpatičnijeg Pavela i najsimpatičnije Marije. S obzirom da je poseta bila i više nego dobra, organizatori se nadaju da će ova zabava biti uspešna i narednih godina.